automobili, kamioni, bicikli, ali i električni trotineti i na ulicama Pirota. Sanji je ovo osnovno prevozno sredstvo poslednjih godina. Kaže da joj znači tokom obavljanja svakodnevnih i privatnih i poslovnih obaveza. I od koristi je izuzetno, zato što štedi vreme, ekološki je izuzetno opravdano prevozno sredstvo, znači čuvamo životnu sredinu. Svesna sam i da drugi učesnici u saobraćaju vrlo često negoduju na nas kao ravnopravne učesnike, što je negde možda i opravdano, zato što ova vozila su mala, nisu dovoljno vidljiva, nisu dovoljno čujna, nemamo signalizaciju, tako da sam vozač u saobraćaju mora izuzetno da bude oprezan, što ja zaista i te kako vodim računa. Vrlo često kada treba da se uključim u saobraćaj gde je gužva, siđem pa pređem na pešački prelaz. Sve to uz aktuelne propise za vozače trotineta, nošenje zaštitnog prsluka i kacige. Ova profesorka sociologije sa pravima građana stalno srednjoškolcima ukazuje i na obavezu da poštuju saobraćajne propise. Sanja ovih dana prati informacije o neophodnoj registraciji trotineta. Otprilike sam načula da je reč o nalepnicama kao nekoj vrsti registracije. Kada je stupio na snagu zakon da su obavezne kacige, da su obavezni zeleni prsluci, tako da sam negde očekivala da će u nekom trenutku i to postati naša obaveza. Obaveza na osnovu pravilnika koji je donet 1. marta. Ovi trotineti izmenom Zakona o bezbednosti saobraćaja definisani su kao laka električna vozila i moći će da se registruju od 5. aprila. Prijem i obrada zahteva, izdavanje nalepnice i postavljanje agencija utvrđuje i objavit će na zvaničnom sajtu Agencija za bezbednost saobraćaja. Takođe, ukoliko ne posedujemo neke od tehničkih karakteristika iz nekog razloga, postojaće mogućnost ispitivanja konkretnog trotineta i utvrđivanja, znači da li taj trotinet ispunjava uslove i da li može da se registruje. Takođe, informacije o ispitnim mestima bit će dostupne na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja svakako pre 5. aprila. Već su poznate neophodne tehničke karakteristike za registraciju. Da bi vozilo, lako električno vozilo, moglo da se registruje, odnosno da bi moglo da učestvuje u saobraćaju, mora ispunjavati određene tehničke uslove, a ti tehnički uslovi su da je maksimalna snaga elektromotora koja ga pokreće manja od 0,6 kW, zatim da je konstruktivna brzina ne veća od 25 km na čas i da je masa praznog vozila ne veća od 35 kg. Od 15. juna građani koji imaju trotinet bez nalepnice, odnosno registracije, neće moći ovim prevoznim sredstvom da učestvuju u saobraćaju, navodi Koković.